Dragi prijatelji, kao predstavnik grada Požarevca, osjećam veliko zadovoljstvo i čast što sam zajedno sa vama svedok još jednog druženja pesnika pod zastavom susreta Orfeja na Dunavu. Nadahnuće koje je obilato sija iz svakog kutka ovog našeg kraja, okuplja već sedmu godinu majstore pisane reči i time oplemenjuje i vas koji stvarate i nas koji u tome uživamo. Posebno mi je drago što ovi pesnički susreti imaju prefiks međunarodni što donosi potvrdu da kultura nema granice i da umetnici govore univerzalnim jezikom. Jezikom koji podjednako dobro razumeju i pesnici i konzumenti njihovih dela. Za Orfeja iz grčke mitologije kaže se da dok je pevao, jata ptica kružila su iznad njegove glave, ribe su iskakale iz mora, reke su zaustavljale svoje tokove, stenje je podrhtavalo. Drveće mu je prilazilo da ga zaštiti od sunca, a sve životinje su se skupljale kraj njegovih nogu. Naš dunavski Orfej, uveren sam, iz godinu u godinu izaziva emocije koje mogu da se mere sa mitom o umetničkom daru, koji je čuveni trački svirač i pesnik. Ova godina je posebna i po tome što će se naši i tunižanski umetnici još čvršće povezati, a otelotvorenje toga je i zajednička zbirka poezije. Hvala. Dragi prijatelji, dragi moji prijatelji, pesnici, ljubitelji pisane reči, dragi umetnici, najpre bih želela ispred Kluba ljubitelja knjige Majdan da zahvalim gradskoj opštini Kostolac, a naravno i domaćinima već danas, pokrovitelju gradu Požarevcu. Iskreno pozdravljam predsjednika Skupštine grada Požarevca Bojana Ilića, kao i našu predsjednicu Skupštine iz grada Kostolca Milenu Cerošek. Da nije bilo njihove podrške, verovatno ne bismo mogli ni da upriličimo ovako veliki i značajan događaj koji smo mi umetnici, odnosno ajde da kažemo pesnici, u svojim glavama i u svojim idejama i vizijama osmislili, a to je da umetnost, kako reče predsjednik Skupštine, nema granice i mi smo se povezali, jednostavno umetnici ne priznaju granice, te granice se brišu između nas i ovaj protokol koji sada potpisujemo, to najbolje treba da potvrdi. Zahvaljujem se, naravno, i iskreno želim da naše prijateljstvo traje i dalje, koje potpisujemo danas sa pesnicima iz Tunisa, odnosno konkretno sa kreativnim salonom, kulturnim salonom kreativnih vizija, a naravno, eto, prvi je krenuo i toj Majdan da izlazi u svijet. Ja mislim da će i naš kraj biti veoma blizak Tunisu, ali ne samo Tunisu, i naravno čitavom svijetu. Ovo je jedan korak, prvi, a nadam se da neće biti i posljednji. Idemo mi dalje, mi umetnici na mi, prvenstveno, a vi nas pratite, ja vas to molim. Hvala vam. Salut pour le monde, pour tout le monde. Salut pour mes amis. Merci pour le grand réception. Merci tout pour le peuple serbien. Iz sveg srca pozdravlja sve prisutne, pozdravlja sve, sav narod Srbije, a posebno grada domaćina i Slavicu Pejović na ovako izvanrednoj organizaciji. Oui, je suis ici pour signer une coopération avec l'association des Amis de Magda. Mais notre gouvernement aime beaucoup la coopération avec le Serbie. Notre secrétaire de l'ambassadeur est ici pour dire ça, que le Tunisien aime beaucoup travailler avec le Serbie. On je došao ovdje da potpiše sporazum o saradnji, baš sam bila u Tunisu zajedno sa Slavicom Pejović kada se dogovorilo o ovom velikom poduhvatu. Izuzetno je srećan što je došao ovdje i zahvaljuje iz ambasade Tunisa, gospođi koja je došla ovdje, i jako je srećan što će nastaviti saradnju dugi niz godina, jer ovo je stvarno za dušu veliki projekat.